Au, 50 prijatelji, dobrodošli nazad u Minecraft. Igramo Minecraft Igor Insane, Nikola i Languš. Nikola to jest sa TTSSN. Nikola Time Show, naš novi prijatelj se pridružio. Veliki pozdrav svima i od mene. A Insane i kompjuterski narkoman je isto tu i idemo da gradimo nešto. Tu smo, da, tu smo. Recite pozdrav, čao, da znaju ljudi koga ima. Ćao svima. Nema nikog. Gde ste bre ljudi? To sam ja teo da kažem, ali nisam. Ukrao sam ti foru, a? Mislim, nisam tebi. Spečen krompir. Dobit ćeš copyright od Nikola, počeo sve iz početka, znači on je novo ušao. Sada on mora da, tamo je mesto. Tamo smo ga... Smanjio ti se mikrofon, Insane. Smanjio ti se mikrofon. Mikrofon ti nešto tih, baš tih. Eno ga tamo... Nikola, on je Alcatraz 217. Tamo ima on svoje mesto i tu gradi. Da. Upravo sam vidio neki bug, čoveče. Neki glitch na mapi. Kako sad čujem? Gde je ovde sad? Ne, ovamo kroz zemlju sam vidio nešto crno da vidim. O, znam. Pa dobro se, tiho se čuješ. Tiho, pa da. Šta? A malo pre sam mu ja sjebao Minecraft, ajde reći da sam ti sjebao i mikrofon. Eto šta rade šedere. Reci da sam ti ja sjebao mikrofon sad. Jesi šta? Ovo ću ovo da trošim. Ajde, bravo. Au. Koliko je lep čovječ ovaj izglančani, to jest ovaj baš lep blok kada se spoje ovaj andezit. Andezit? Pa mogu da ti dam ako hoćeš, imam poliran. Evo ovdje ima velika ruda i u suštini andezit kad počneš da kopaš ne znaš gdje je kraj. Uzimaš, ne treba. treba. Hoćeš da ti dam. Andezit. Imam ih i ja puno. U suštini možeš, ajde. Ako već imaš viške, ako ga ne koristiš. Idem. Tu sam ja stiš. Iz glančana andezit. Kako je dobar mikrofon do kraja pojačan. Sad je dobro. Rekao sam dobro. Dobro, nema da diraš. Andezit, mogu da ti dam, eto, ceo stak. Mogu da ti dam ceo stak. Evo, pušteno, to je taman 64 bloka, moći nešto napraviti. Sad ja dolazim kod tebe, gde si? Evo me. Idem ti u zagrade. Evo ti andezit. Hvala nam. Bacam ti ga. O, brate, vi čujete i sena, brate, ja jako slabo ga čujem. Evo ti na. Gde ste vi? Pa ja sam tamo kod Nikole, brate, Gde? Pomažeš mu? Pa da, A gde? Da znaš samo, sad mi duguješ... Iza kuće, iza Languševe kuće. Sad mi duguješ nešto što sam ti ja dao andezit. Hoću da mi daš dijamante za... Evo ti. Šta imaš? Imam ovaj emerald, imam emerald. Ne znam, možda je baš, dok ti emerald. Šalim se, ličilo na emerald. A ne, pa sadi, evo ti sadi ovaj... Imam 53. Kad pre, brati mili. Pa samo sam kopao ovdje, gledaj. Svakog drugog cveta mi spada. Ja mislim da ovdje već neko kopao, ali dobro, sigurno ima neke dijamante tu dole. Pa ima bakre, onda sigurno da je neko kopao. Ajde da mu damo neki mač i to da... Imam, okej, u suštini što se tiče toga, tu mogu da se snažim. To nije nikakav problem. Ja ću ti skoro. What the fuck? A šta ti, brate, sa headsetom? Slabo se čuje. Nemam pojma, meni lepo sve, brate. Zašto si tu radio? Tebi lepo, a nama koga šiš? To nije lepo. Evo da ti dam jedan kramp. Da treba ti proširim se, gde ćeš? Kod njega nema ni brdo, brate, ima samo ono brdo što smo mi teli da srušimo tamo kod tebe. Kod koga? Pa kod Insana. Teli smo srušimo brdo i počeli smo i smorili nas. Ovo brdo ovdje treba da srušimo. Pa da, onda bi se vidjelo i njegova kuća kad završi ono, bez sve bilo u fullu. Ovo ovdje. Evo ti Nikola mač i kramp. Jel me vidiš? Igore? Ne vidim te ja ne znam ni gdje si ti. Dankje. Vidiš ti mene? Danki. Gde su ove moje svinje i to gore na brdu ovom? Čekaj, evo izlazim da vidim. Gdje su tvoje svinje? A znam što treba. Znam na šta misliš, ja mislim. Ja mislim da znam na šta misliš. Misliš da znaš šta misliš? Misliš da znaš.
Ja mislim da znam da mislim. Šta on misli? Vidim te. Evo ovdje, da srušim sve. Pa počni. Ajde, Siđem te. ajde, pred samo. Ajde, srušimo ovo ovdje. Čak sam ja da se popravim. Šta radite vi tamo? Pa rušimo ovo da se vidi lepo moja kuća odande. Jel se To je dobro da pipate bude ma? ravno. Čekaj, šta ovdje? Joj, šta radi ova lopata? Ja se, ide vrate. What the fuck? A šta je to, si ga začaro, pa da, s čime, šta se dobio? Detalje! Ne da gineš, jao! Ćao, Zeko. Jadan Zeko. Pao sam. Ko Gdje si radi pa? lopata je? Lopata, vrate, ko da... Ni u krevetu ne ide ovako lopata. Da, znaš. Sa čim si začarao? Sa 30. level dobio sam... Ojiš. Ja. Ali znaš da se ne produktivaš- troši level? Da, troši se A 3-4 troši se, ali komada. ne kao onda, brate, 30, troši za 6%, nego ostane ti uvijek trošiš Pa da. 3, 4, ne Pa sve. da. To u ovoj verziji nove. What the fuck? Upravo mi je pao zec s neba. S ponosom. Majke mi. Ako nekom treba zemlje, šaljem na kuću na adresu. Nekućno. Shit. Ne može. Imam jako puno. Na. Bam. Sa zečim krznom beše možemo da pravimo kožu, jel? Može, ali nisam, ima zečiju šapa, ali nemam pojma čemu ono služi. A imaš kožu, da. Zeče šapa ja mislim da služi za napitke. Moguće, vidiš, da, moguće. A imaš i meso, možda ispečeš. A ja jedini koristim verziju 1.8.1 ili? I ja Ja koristim sam jedan na osam. 1.8. Isto. Pa da, ja sam na 1.8. Ako se prebacim na... 1.8.1. Čekaj, ali ako se prebacim recimo ja na 1.8.1 će da se izgubi Neće, odmah, neće, stvari. neće. Neće ništa da se izgubi na serveru. Samo ako odeš na stariju verziju, ono ne dobiješ od ovce hranu i to. Da. Ali ti sve ostaje ono što imaš. Pa da. Da, hoćemo da najavimo sad za Facebook, da nam piše šta da uradimo, šta da napravimo. I Ajde, što da? neko takmičenje, pa ko najlepše napravi, taj se izvuko neko, taj izvuko glavu. A onaj koji je izgubio, taj mora nešto da uradi, da izmislimo nešto. To ćemo za sljedeću epizodu, za sljedeću sesiju da izmislimo nešto. Mislim, pa Ma da, gdje si ti? ali ti svakako možeš da najaviš, znaš. Ok, pa da, pa ajde bit će neko takmičenje, znači to sam već najavio onda, ali eto, ponovno da kažem za sve vas što ste sada tek uključili, znači bit će neko takmičenje, recimo vi nama pišete... Pa nije ovo live, pa ko se tek sad uključio? Pa dobro, ali možda ima neki novi gledalci, razumeš, koji nisu gledali stari epizode. A mogli bi i live ponekad, ne? Pa možemo i live, može. Možemo live da igramo Minecraft nekada. Pa da. Tu ću da najavim, može. Ti lud, treba ti dobar internet za to. Tebi će Pa srca langos. ja nemam internet, dobro. Ja sam morao sada da... Ja imam megabit uploada, znaš, bio sam do Telekoma i htio sam da povećam i onda su rekli nema, ne. Mora cijel paket nov, znaš, da se uzme da bi povećao samo upload brzinu. Da, što je malo bez veze. Da se kurčim samo dobro, ja bi mogao da mi ne secka. Pa tebi treba 2 megabita samo. A Najmanje. 4. svakome je pun signal, tako da... Pa ti si dobar, brat. Ti si odličan onda. Ja sam skinulo mu 40 gigabita za... Šta je ovo neko me pogodio? Pa ja sam... Ja, pogodila me veštica, mamicu je njenu. Beži, beži. Dođi ti nju. Što je ne ubiješ? Pa ne znam gdje je to problem. Onda te... Sad ću ti ja reći da je. Eno je, Evo, ja ću na nju. otrov Idem ja na i... nju. Evo, samo još Evo otrov. ja je gazim, evo. Dobro. Beži, veštica. Gledaj, što neće da... Evo, mrtva je. Dobio sam, imam prah žar kamena. Kako se? To se jako retko go dobije u ovoj verziji. 1.8. Možda pomogneš Evo nešto. ti, evo vam bolje ja vi se tebi. čuvajte dok se ja napravim. Gdje sam? Ajde. Šta ti pomoći? Sačuvaj, to je dobro za onaj žar kamen posle kada se pravi. Evo, Da. da srušimo ovaj deo ovde. A brate, pa radim tamo kod sebe. Šta da Brate, ja sam pun sa zemljom, moramo otići kući. A jel imaš neki kramp? A imam jedan, brate, imam drugi ovaj, ako hoćeš, a nije začezan. Evo ti ovaj, pa go troši ovaj.
Čuješ? Pa imam ovaj, ajde neka, imam ovaj. A potroši ovaj moj, ajde. Da ne troši tvoj, drži. Ajde kad insistiraš, daj. Eto, potroši. A šta hoćeš? A? A gde ti Igor? Tu sam, ja sam došao kući da ostavim zemlju, pošto sam totalno pun sa zemljom. Brate, ubio one krave tamo, baš su dosadne. Čuti bre tamo! Alo, s tobom pričam! Kog napadaš, kravu? Čekajte, gdje ste vi? Ja ne vidim ni Sena da ruši, ni Languša. A evo tamo iznad njegove kočice. A tu ste, ja sam rušio gore, zato nisam mislio. Pa evo tu ti Igor, brate, neki pomogne Igor, ja hoću tamo da završimo. A ti kramp! Kako sere! Kako sere! Evo ti ga na. Jesi mi dao pun ili prazan? Pun. Nemoj da lažeš, nisam ni gledao šta si mi dao. Vidiš Languša, sljedeći put gledaj. Da, morat ću, ovdje se nikad ne zna, brate. Ej, gdje je zombi? Nikola, ti treba pomoć. Preču Nikoli da pomognem nego tebi. Opa, on je počeo već tamo. Napreduje, polako ali sigurno. A, materi, koliko ovo ima da se kopa? Languše, ništa. Idem ja da napravim TNT, prije ćemo završiti. Ajde. A gdje ćeš TNT, brate, Imaš to mene barut, iguzne. Imaš da ubiješ krave. Ma ne, radili smo već, imamo iskustvo s tim. Znaš kako oni Amerikanci postavljaju ono, brate, kad ruše zgrade, kad postavljaju ono na stubove, brate, pa samo potone onako zgrada, brate, samo pršina se digne. Pa kad bi to još moglo ovdje. Pa imaš samo 9 baruta, ali dobro, to je nešto. Šta je ovo, bre? Pa da, samo za jedan TNT ti treba 5 baruta, ali dobro. Gdje je pećina ovdje, brate? Nemoj da pričaš. Motherfucker. Jo, gledaj slike kako dobro izgledaju ovaj tekstu. Beži napolje, unutra. Beži napolje, unutra. Odluči se, brate, napolje ili unutra? Gledaj ovaj zet izašao. Ja ti još uvijek kroz tako? Ne, vrati se moju teksturu i sad normalno tako. Ne moguće da je zbog teksture. A teksturi Igoru je tako. A zašto meni nije? A meni se tako sviđa to je meni okej. Zašto meni nije na kontam? Ne znam. Ma ti si nešto pobrkao tamo, Boga pitaj šta. Ko? Ja sam skinuo ono što si ti poslao meni, Languša, tako da... Pa baš to sam ja skinuo, znači, ono. Ovo mnogo ima, brate, da se kopa, brate, idem ja napravim kočinu za svinje, brate. Ništa, ja ću tamo da srušim, gledaj blok crven kamera kako dobro izgleda. Čekaj, da mi kamen. Jel se meni to čini ili stvarno brže ugladiš u 1.8 verziji? Brate, ja ugladim non stop, ne znam. A ja isto. A ja sam poneo 64 krompira ispečenih, tako da neko gladni, nema veze. A straniš ne mogu jaja da si jedu. Možeš napraviš pito od njih. A, treba dosta to nisam. Ne treba. Ispečeš sirovog zeca. Zečetinu. Kamen, ispečen kamen mi treba. Kamen, talas. To. Kamen. Gdje ćeš tamo? Daj bre! Ne bre! Languši heroj. I igra Minecraft. Evo imam 6 TNT. Kome da rušimo kuću? Nemoj meni. Neću. Veš tamo! Ubi ga. Zec, svinja televizaći. Šta mi treba? Gdje je ona baklja što sam... Vidi. Gdje ćeš ti? Gdje su mi baklje? Nikole, ako ti nešto treba ti reci. Ja bi u životu se. Crven kamen ili šta već. Gdje je ono se... Op.